Kada Brena slavi punoletstvo najmlađeg sina, to izgleda ovako. Gotovo cijela estrada je ispoštovala lepu Brenu i uveličala slavlje njenog mezimca. A on? Njemu je nešto zanimljivo bilo na pameti. Bilo je dosta coverata, znaš? Nadam se. Provera, znate ukus slavljenik? Znam ga od malih. Pa on najbolje zna šta mu treba, ali ja mu zaista želim sve najbolje u životu. Da mu se, verovatno sad u ovim godinama mu je ono najbitnije da se zaljubi, ako nije zaljubljen. I da imaju oni sve te neke svoje želje, ali ono što bi poželjela svom detetu, to želim i Viktor. Da bude tako dobar i da bude u budućnosti uspešan kao što su moji roditelji. Bože, kakve bi bile, samo najlepše. Pošto Viktor inače voli te obeležavanje tih nekih rođendana sve, tako da smo već navikli na vatromete, na trubače i svega od njega. Pa puno sreće, puno zdravlja, puno ljubavi, da je živ i zdrav pre svega, a ostalo ćemo sve. Sreća rođendan malom Viktoru, puno sreće da se ne oženi tako brzo kao ovaj stari, kao Filip, da malo izdrži. I to pevačico. I da ne ide na tu strukturu.